Dobar dan, dobro večer, dobrodošli. Ovo je prva iz nove serije, kako kažem, susreta na kafi sa psihologom. I pravo da vam kažem, bio sam iznenađen da smo ove godine punimo 5 godina, nismo se ni okrenuli, već smo onako već zreli. I hvala vam što ste sve ove godine tu sa nama, pratite nas ili uživo ili preko YouTube-a i izgleda da stvarno zanima ono o čemu razgovaramo. Današnja tribina ili razgovor na kafi sa psihologom posvećena je jednom fenomenu koji je onako možda deo popularne kulture, možda je neki, evo kažem, novosmišljeni termin ili problem, postpraznična depresija. Pošto smo nekako ovu emisiju vezali za nedelju u kojoj se obeležava taj Blue Monday, najtužniji dan u godini, i to je navodno taj ponedeljak u januaru kad su svi naši resursi na minimumu, i emocionalni, i finansijski, i intelektualni, i svaki drugi, kad smo pojeli zadnje zalogaje ruske salate i sarme i kad smo odlučili da i shvatili da sve ono što smo planirali da nam počne godina sa nekim važnim i lepim odlukama ne ide baš tako, baš ne ide tim tempom, i onda malo klecnemo. I zato sam doveo stručne ljude koji mogu da nam nešto kažu na tu temu. Ranije se najdepresivnijim danom u domu romantične književnosti smatrala nedelja. Pa pošto je gost, jedan od gosti glumac, bila je divna predstava u Narodnom pozorištu Tužna je nedelja, jednom mađarskom šlageru koji je navodno izazvao ogroman broj samoubistava. Ljudi su puštili tu pesmu kad su sami ubijali se slušajući je. E sad je izgleda ponedeljak, tako da radni je dan. Lakše tu su oko vas ljudi. I da ne bih previše dužio, da vam predstavim sagovornike na današnjoj kafi. Moja draga koleginica, psiholog i psihoterapeut Ana Vlajković. Vlajković, Ana, puno ti hvala što si sa nama tu. I mislim, evo, ti si rekla i nosiš duks na kom piše rehab. Ja mislim da to ima veze sa današnjom temom. Naravno da ima. Meni je još draže na pozivu. Hvala. Glumac Milan Marić, također večeras sa nama. Evo samo da, jel radi mikrofon? Ja radi. Hvala ti što si tu, hvala ti što si došao i da nam se pridružiš u priči o generalno o mentalnom zdravlju, depresiji ili ovom periodu godine i inače raznim delovima godine, pomoći kako je steći i dobiti. I naša gošća Iva Petrović, psihološkinja i koordinatorka časopisa Lice ulice, to je mnogo više od časopisa, ja mislim da je to društveni pokret koji već 13 godina, evo, postaje sastavni deo krajolika Beograda. Ako niste barem jednom kupili ovaj časopis na ulici od njihovih prodavaca, nešto s vama nije ozbiljno u redu, jer ako vas nisu zainteresovali sve ove godine. Iva, hvala ti što si večera sa nama. Hvala vama. Evo da krenemo odmah. Ana, je li to mit ili zaista postoji? Mi smo imali onu priču o prazničnoj depresiji kad ljudi pred novu godinu se smore, kad ih svi se nešto raduju, pa sve se nešto radujemo na silu. A ovo je sad 15 dana posle nove godine. Pisala si o tome u blogu kao pripremu koju ste mogli da pročitate. Je li to mit ili stvarnost? A nažalost stvarnost je, zato što treća nedelja januara nas suoči sa tim da smo ušli u novu godinu sa nekim stvarno velikim očekivanjima, možda ta euforija koja je bila oko nas i koji smo podlegli je izbacila na površinu i neke tužne emocije koje imamo. I suočilo nas je, to je obično ta treća nedelja kad se suočimo sa plusom na vagi, a minusom u novčaniku. I to je ono što mnogi od nas baci u down, naročito žene koje su odlučile da u ovoj godini
svoju kilažu dovedu u red, budu fit, pa i muškarce naravno. Mislim, to su prosto neke stvari sa kojima se suočavamo. Ali pokazano je u stvari da ono što su istraživanje pokazale, i to je jedno dugo istraživanje koje traje već od 1980. godine, ne samo u Americi, već i u Evropi. I pokazalo se da u periodu praznika je mnogo manji broj prijema, hitnih prijema u službe, psihijatrijske službe, i da nekako manji broj ljudi se javlja za psihoterapijsku pomoć. I mi psihoterapeuti znamo da mnogi uzimaju odmor od psihoterapije u ovom periodu. Kako prođe otprilike dve nedelje, tako počinje u stvari jedan nagli skok, znači i prijema u psihijatrijske ustanove, i to se vidi trend, znači od 1980. godine se prati to u svim evropskim državama i vidi se trend tog naglog skoka. Jer sve ono što je možda zamaskirala ta sreća, šareni izlozi, veselje oko nas, muzika, vraća nam se kao bumerang sada. Nakon 10-15 dana se to vrati nama. Ono što je dobra stvar, to je što postpraznična depresija ne traje dugo. Ona traje 2-3 nedelje i to je ono što je... Sad zvučiš kao ovaj Predrag Korn, dve nedelje su kritične, naredno. Znači, da izdrži legendu, kao to. Da, izdrži dve nedelje i to je to. Dobro, mislim, ja želim i da ova danas tribina za Voliću tjena što više praktičnih saveta. Kako da? Ok, nema problema. Dobro, jedna, prvu poruku mislim da treba da zapamtimo. Jes gadno, ali ne tre dugo. Dobro. Da. Pa Milene, ono, za tebe je pitanje, dobro, jesu sad i male praznici i u glumi i u pozorištu, izgleda ste i vi na nekom kolektivnom godišnjem odmoru, a ti si ovde među nama, između ostalog, ja moram ti kažem da ti odam neko priznanje zaista na hrabrosti u tvojoj profesiji, koja zaista, to kažem, je više poziv nego posao. Čovjek mora da se daje mnogo, i ti si jedan od retkih glumaca, a inače ljudi u javnosti, koji govori o tome da ima kontakt i odlazi kod psihoterapeuta, da si odlazio tamo. I zanima me, da li je ta potreba za psihoterapijom ili nekom vrstom saveta ili pomoći dolazila i zbog toga kao potreba tebe kao čoveka ili kao glumca, ili je to nešto zajedno stiglo kod tebe? Šta si to, kako si ti osetio da bi recimo potražio pomoć? Jer evo, mislim, kako si ti pregurao recimo ovaj Blue Monday, ili prošlo sve okej? I kako si se uopšte odlučio da potražiš pomoć? Pa jednostavno, zapravo na savet. Prosto ljudi oko mene, kao i jel većina nas, svi imamo neke svoje specifične probleme, i kad pogledamo iz naše tačke, oni su nama, jel, najveći i najgrozniji, i prosto nekad vrlo često nemamo način kako da se izborimo sa njima, čak ne možemo ni da ih potpuno sagledamo. I deluju nepremostivo potpuno. I onda prosto, eto, to je i neka i moja priča, da sam ja iz neke lične nelagode, nekih problema sa kojima ja nisam mogao da se izborim, na savet ljudi oko mene krenuo, i to sada već traje, imam taj staž koji je skoro 7, 8, možda i 10 godina već kako ja idem, ne sve vreme, nažalost, ne potpuno redovno, ali to je sad kod mene već prešlo u neku vrstu navike i neke vrste mentalne higijene, prosto kada sam shvatio, jer mislim, ja to najviše ponavljam stvari, da je to stvarno najbolje uložen novac od svega što sam uložio, jeste zapravo u terapiju, jer dosta se to priča o tome, o životnom standardu, jel? Pa ja mislim da taj jedan popravljeni odnos prema sebi, ili kako god, već prosto samo otvoreni odnos prema sebi, ajde tako da to nazovemo, da on stvarno na jedan mnogo kvalitetan način podiže
životni standard u vašem sopstvenom doživljaju vas samih, što mislim da je mnogo bitan preduslov za sve ono što se događa, ne samo ovde kod nas u Srbiji, nego prosto globalni fenomeni tog ludila i tog nečega što mi sad žargonski nazivamo kao ubrzalo se vreme. Ali to jest, da li je to sad količina informacija koje mi primamo, taj neki pritisak koji se pravi na nas da mi moramo sve uvek i stalno i da smo konstantno nešto spremni za sve i kao neki lovci, ono, ili si lovac ili lovina i tako dalje i tako dalje. I ja u šali to tako ljudima kažem, pa evo samo sebi izgovorite svaki dan. Kada ste najopušteniji 15 puta ponovite sebi da li sam lovac ili lovina, to traje minut, posle tog minuta vi nećete biti iste opušteni kao pre toga. Prosto znači da to sve oko nas nam podiže anksioznost, gura nas u neko stanje koje možda koje nas čini ranjivim, koje nas čini uplašenim, koje nas čini možda i agresivnim na ovaj način. I naravno da smo onda podložni uticajima sa strane, u smislu tih, kako god to sad nazivali, globalni fenomeni tog najdepresivniji ponedeljak ili postprazična depresija ili prednovogodišnja ufore ili kako god šta god, ja to mislim zaista nekako da je to utemeljeno u načinu na koji mi živimo svi. I da prosto kada bismo tu krenuli da čeprkamo, da bi jako brzo nekako stigli do tačnih odgovora i za predprazničnu euforiju i za postprazničnu depresiju. I nekako... Mislim, da, ajde da ne dajim, pričat ćemo. Pričat ćemo, da, kako bi rekli, treba predati, ostani s tim, zadrži to, idemo dalje. Iva, tvoj rad projekta Lice ulice ima jednu, kako bih rekao, ja mislim da, rekao sam malo pre, ste postali deo krajolika Beograda, ali mislim da ste možda još na jedan način duša grada, i to ne samo Beograda, u nekoliko gradova u Srbiji se pojavljuje vaša novina i prodavci i one ne stalno vraćaju na priču o tome da koliko god smo zaokupljeni svojim životima i jurnjavom za poslom, parama, evo, rekao sam da su mi najfascinantnije scene kada u nekim našim tržnim centrima, hramovima, tranzicionog bogatstva, vidite ljude kako vuku kese iz skupih radnji i onda naiđu na prodavca Lica ulica i onda to susret dva sveta. I uvek mi je zanimljivo da vidim da li ta dva sveta uopšte i na bilo koji način komuniciraju ili su to neke potpuno paralelne realnosti. Ali vi nas vraćate u priču o solidarnosti, o tome da smo svi u tom istom društvu i da moramo da vodimo računa jedni o drugima. I jel se tu nešto tokom godina menjalo? Jeste uspeli bar malo da promenite neko? Kakav je tvoj utisak? Da, hvala na ovom uvodu upravo. Mislim, jeste stvarno nekako slika Beograda. Stalno primećujemo i svuda možemo da vidimo i te plavo-narančaste prsluke i naši prodavci jesu vidljiviji, ali nekako, kako smo i pričali malo pre, oni ne samo da su vidljiviji, nego su na taj način i izloženiji nekako. I stvarno je kroz godine kada pratimo povećan broj ljudi koji nam se javljaju. Znači, ne samo zbog vidljivosti samog imena Lice ulice, nego zaista vidimo da su i neke kategorije populacije zapravo ugroženije nego što su možda i bile ili nekako sada osvešćuju da to jesu, pa se tako dosta, recimo, starijih lica na domskom smeštaju mnogo više javlja, mnogo više se javlja mladih ljudi koji ne mogu da nađu posao, nisu zapošljivi i nekako baš se primećuje ne samo sa strane te prepoznatljivosti imena, nego i da postoji možda, mi svi živimo jednu veliku zajednicu, ali da u okviru te naše velike zajednice u gradu postoje velike razlike koje nekako, sad da se nadovežem i na ovu prethodnu priču, čini se da samo postaju veće. I da onda naši prodavci koji se, jel te, nalaze na ulici, bivaju izloženi, eto, i tim nekim očima koje ih možda nikada nisu videle.
Tako da je to baš onako jedna stvar i za primetiti i za razmišljanje, koliko onda taj pojedinac koji je na taj način izolovan od ostatka nekako nosi na sebi veliki teret toga što je viđen takav, što ne pripada, što je potpuno van te veće, tako da reći, veće grupe ili populacije koja je vidljivija na neki način. Kako se javljaju ljudi da dođu da postanu prodavci? Da, ljudi nekako samostalno dolaze, znači oni čuju preporukom ili nekog prodavca kog sretnu na ulici ili neki prodavac koji vidi recimo nekog da je u potrebi preko svoje, jel te, usmene reči, prosledi priču i samo adresira tog nekog na našu kancelariju. Tako da u suštini uvek je nekako otvoreno, otvorena su vrata svim novim zainteresovanim osobama da budu prodavci, ali zaista onako sad kada posmatramo koleginice i ja, taj broj ne samo da raste, kada smo pričali u Beogradu, imamo samo 90 ljudi sa kojima radimo, mi smo, mislim, organizacija koja pruža taj model rada, ali 90 ljudi je zaista onako velika, mislim, cifra. Pritom imamo, jel te, i u Novom Sadu i u Kraljevu i to je onako baš primetno da su ljudi u potrebi i da su u potrebi za nekim boljim životom koji mogu dobiti kroz tu finansijsku podršku. Tako da je svačija potreba tu da dođe, da se na taj način uključi, jer ne postoji mnogo načina. Hvala ti, ja sad ću da poštujem preporuku Tonca, moramo da držimo mikrofon malo dalje da bi, to malo imamo, samo ja, dobro. Dogovoreno, izvinjavam se, zaboravite. Mi smo profesionalci ovdje. Mi profesionalci, ne znam da se, Miroslav Ilić, to. Ana, pošto si nas ohrabrila da ovo može da traje, nedelju, dve će da prođe, ne morate da idete kod doktora, da idete i tražite pomoć. Međutim, ajde opet da budemo od koristi sa praktičnim savjetima. A šta ako prođu te dve nedelje ili tri nedelje, a nešto ne prolazi? Sad ta nama nova godina, prođe i srpska nova godina, pa prođe i kineska nova godina, idemo ka tibetansko, a nama nije bolje. Šta su tu znaci za uzbunu koji bi nam bili od pomoći da kažemo, ovo stvarno ja ne mogu, očigledno ne mogu ovo da rešim, nego mi je potrebna pomoć. Daj nam, molim te, neke indikacije i samo te molim da ne kažeš da gledamo tužne filmove i da šetamo kućne ljubimice, to radiš, ali ne možeš da pomognu. Ne, ne, apsolutno ne smemo da gledamo tužne filmove. Vesele filmove, znači samo. Ne, možemo gledamo komedije, ali nikakve novogodišnje filmove. Znači Marić otpada kao izvor za postprazničnu depresiju, u svakom slučaju. Da, da, ti si izvor postprazničnu depresiju. I tera direktno alkoholizam. Izvini, prekino se. Nema problema, uvijek možeš da me prekineš. Ovako, prva stvar koju svi moramo da uradimo, a to je da se pokrenemo. I to bukvalno da se pokrenemo. Ne sad da pravimo planove, da pravimo šta ćemo da uradimo, nego danas, sad, kad završimo tribinu, da se prošetamo, da ne idemo prevozom, znači fizički da se aktiviramo posle dana i dana sedenja u zatvorenom, u zagušljivim prostorima, nije bitno što nam je vazduh tako divan u Beogradu da možemo da ga sečemo nožem, ali opet je bolje da izađemo napolje, da se prošetamo, makar 10 minuta, znači da imamo neku fizičku aktivnost. Naravno, ako možemo sebi da priuštimo odlazak u teretanu, na bazen, to bi bilo još bolje. Znači, a uvek može da se nađe tih sat ili sat i po vremena u toku dana, svako ko mi kaže ne, previše zauzet, ne, nema vremena za to, ja to ne prihvatam uopšte. I vrlo često mojim klijentima koji imaju, znači, dijagnostikovanu depresiju, ja sa njima radim na tome, na toj, da kažem, kako sad to da formulišemo, da zvuči grubo, ajde da kažemo na disciplini da moraju da brinu o svom telu. Znači ono što moramo sad da uradimo u ovom periodu, ja mrzim reč moramo, ali ovo je nešto što nas izvlači
iz tog jednog stanja učmalosti, gde ne vidimo manjka motivacije za bilo šta, moramo da nađemo nešto što će nas radovati. Sad, ako je to fizička aktivnost, fantastično. Nekoga će radovati, ali to nešto mora da bude zdravo za nas i za naše telo. Znači, moramo dopustiti našem telu da se odmori, da se priča se, mislim, to je sad novi koncept, kao suvi januar, u svetu postoji, kod nas naravno ne, pošto ide, naravno imamo Srpsku novu godinu, pa slave, pa tako da to teško da je izvodljivo, ali da nakon nove godine, januar mesec je mesec kada se ne pije alkohol. I to je u stvari neka vrsta detoksa organizma i to je naravno preporučljivo za sve koji naravno umereno piju, jedan imaju jedan period u toku godine ili nekoliko puta godišnje kada će stvarno napraviti jednu potpunu detoksikaciju organizma, jer to je ono što nam je potrebno nakon ovog perioda kada smo jeli vrlo masnu hranu, začinjenu hranu, opteretili smo naš organizam toliko da on ne može sad da se pokrene. Nama jedino prije da ležimo u krevetu. Mislim, to je ono, vuče nas krevet zato što stomaci još uvijek ne može organizam da se izbori sa tom količinom kalorija koje smo uneli. Znači, to je nešto što možemo da uradimo za sebe odmah i sad. Znači, to nije nešto što moramo da čekamo, ne znam, da bude lepše vreme ili, ne znam, da imamo para. To su neke stvari koje su besplatne. Ono što se događa, znači, kada osjećanje tuge, melanholije, negde prisećanje stalno na događaje srećne, manje srećne koji su bili tokom ovih prazničnih dana, to je nešto što je sasvim normalno. Međutim, ako primetimo da ta melanholija i ta neka naša, hajde da kažem, bezvoljnost prerasta u osjećanje beznađa i da mi ne vidimo ništa svetlo u budućnosti, ako ne vidimo da će biti nekih srećnih događaja, pa sad bili oni za mesec, tri, šest meseci, ali da će doći lepo vreme, pašće sneg, ko voli sneg, mislim, tako da bit će nekih radosnih trenutaka, bit će nekih viđenja sa porodicom ponovo i sve ostalo. E, to je već signal, znači kada nemamo nikakvu radost u sebi i kada stvarno ne možemo više da se pokrenemo. Znači kada nas ništa ne motiviše da izađemo iz kuće, da vidimo neke ljude sa kojima se nismo videli tokom praznika, jednostavno ne želimo kontakt sa drugim ljudima, i to se sada produžava. Znači, to znači da nam se inficiralo. To znači da smo ne inficirali. Da se pokrenula neki pokrenuo ozbiljnije. Pokrenuo se nešto ozbiljnije, što je moguće da su praznici, ovi praznici, bili samo okidač. I vrlo verovatno je da su ta sva osjećanja negde postojala u nama, ali smo ih mi jako dobro maskirali. Objavljivali smo razne srećne fotografije na društvenim mrežama i to je u stvari ono čemu je Milan govorio, taj način života kako mi danas živimo. Ne dao Bog da neko objavi na društvenoj mreži da se loše osjeća, da objavi fotografiju na kojoj je tužan. Znači, svi moramo da budemo u svom, svi smo u hajpu, kako to sad se popularno kaže, znači svi moramo da budemo jako raspoloženi, maltene, gledala sam fotografije, sad je postala moda da se i kod nas porodice fotografišu božićno, onako sa settingom, pa čak i ubace i nekog žutog psa, ako nemaju svog, dobiju jednog, onako to ide u paketu. A ako nemaju dvoje dece, ubace mi dete, verovatno. Treće dete gratis. Treće gratis, naravno. E, uglavnom, to je postalo sada normalno, ne znam, svi imaju isto, matching pižamice i sve to kao super i divno. A šta se nalazi iza toga? Možda se nalazi jedna velika tuga, jedna velika praznina i ispraznost u stvari i loši odnosi u porodici i samim tim ispraznost perioda koji je za nama, koji je kao taj
najsrećniji, mislim, ne znam zašto je to najsrećniji period u godini, meni je obično najstresniji. Ove, ali ja na novu godinu gledam kao na ok, bit će neki vatromet i znači moram dobro zatvorim sve prozore, da obezbedim gde će pas da se skloni, gde će mačak da se skloni, znači da svako ima svoje sklonište zbog petardi, vatrometa i svega ostalo. Tako da ono kao ja novu godinu gledam kao na nešto kao da ok, dobro, to sad kao završava se 31. decembar, 1. januar, 2. idem i vežbam ujutru, 1. neće da dođe trener, mislim, pa neće da otključa, ja bih i 1. otišla, ali meni lično nova godina i zbog nekih mojih iskustava koji su nažalost vrlo teška, koja sam obrađivala godinama na mojoj ličnoj psihoterapiji, da i psihoterapeuti idu na psihoterapiju i dobri psihoterapeuti idu celog života na psihoterapiju. Tako da, ne, naravno, redovno, nije neophodno redovno, ali kako se pojavi neki problem, mi odlazimo na psihoterapiju, to je bitno da zapamtite. Pa, dakle, ako se produži, znači nije u pitanju nova godina i nisu u pitanju praznici, u pitanju nešto mnogo ozbiljnije, mada ova slika sa porodicom izgleda kao početak fenomenalne predstave, sa pidžamicama, sa irvasima. I evo sad ću da, Milane, citirat ću tebe. Ne znam, kad video sam, pričala si o, ja sam osetio fizičku teskobu. Ti si opisivao nekih nedelju ili dve pred casting za film koji si snimao u Rusiji, Dovlatovo, jednom fenomenalnom piscu, odličan je film, svaka čast, zaista je na kraju ispalo, na kraju je sve dobro završilo. Ali ti si pričao o nedelju dana, znači ono, nedelju dana u životu glumca koji ne zna ruski, treba da spremi prijemni, igrao si u Zagrebu, jurio si profesorku ruskog i ti si opisivao taj proces pripreme. Ja sam imao grč u stomaku, ja sam gledao to i pomislio sam to, kao kako taj posao može da bude jezivo, da te samelje i kako čovjek može da izdrži taj pritisak. I rekao si čak i da si tokom snimanja u Rusiji jednog dana nešto pošao preko nekog zaleđenog jezera ili reke. To je trenutak kad mi bilo potpuno jasno da si taj period morao da radiš pod nevjerovatnim pritiskom. I pomislio sam, ovo čovjek imao neki burnout, ono, nevjerovatan, ono, u to vreme, kako se sastavio posle toga filma, nije mi jasno. Ali opisivao si to svoje stanje vrlo plastično i slikovito. I onda mi je postalo jasno da ako se baviš i svojim poslom i ako, kako onda pronalaziš vreme da složiš svoje lične stvari vezane za mentalno zdravlje i za psihološki razvoj, to je nešto što te očigledno potpuno protrese. I pretpostavljam da, ne znam, ja sam doživao tako, ili je bila dobra gluma ili si bio iskren. Ne, ne, dobro, to jeste užasno specifično iskustvo, prvenstveno zato što sam ja bio veoma mlad i to je prvo neko moje, jel, prvi neki veliki profesionalni izazov i odmah je bio u nekim čudnim okolnostima, u smislu drugoj zemlji, sa jezikom u tom trenutku ja ne govorim uopšte faktički, nego ga učim, o nekom čoveku koji je u toj zemlji zapravo neki superstar književnosti, da tu se diglo mnogo prašine. Dakle, sa svih strana su bili neki pritisci, ja nisam bio uopšte spreman za to. Dakle, mene to sve samo zateglo. I onda je naravno, kako je to užasno tako bilo specifično, jeste, apsolutno, ja sam bio pod strašnim pritiskom, nekako najmanje zbog sebe samog, ja dok sam shvatio šta je ono, šta ja želim od svega toga, trebalo mi je vreme, i jeste, i prosto i takav je bio specifičan način rada, prosto i samo snimanje užasno komplikovano i teško, i cela ta priča njegova životna, ko sad zna, ko ne zna, ima divne... Ne pročite, da. Da, on ima ono divne knjige i stvarno fenomenalno piše i lako se čita i lepo se čita i duhovit i ciničan i sve. Evo sad, ajde da skratim priču. Posle toga, posle tog snimanja, jeste, ja, da, tačno, to je bilo nekih mesec dana pred snimanje kada sam ja u celom tom haosu bio
potpuno sa svih strana izložen van, znači van nekih sigurnih sopstvenih zona u drugoj zemlji, nemam prijatelje, nemam porodicu, užasno je hladno, -27 je konstantno, sve je zaleđeno, ne razumem jezik, taman pomislim, napravio sam dva koraka napred, shvatim sam, napravio četiri unazad, ajmo ponovo, i tako dalje, i tako dalje. Stvari se prosto iz dana u dan usložnjavaju kako to ide uglavnom sa mojim poslom kad se približava početak snimanja. I ja sam jednu noć stvarno čitao sam negde na nekom sajtu kako su, ne znam, ranije, pošto u Peterburgu se dešava jel, snimanje i ja sam tamo smešten i kako je sad ta Neva, koja je ogromna reka, ranije na nekim mestima su ljudi čak i kolima kao izlazili, pa su ono, kako se kaže, driftovali, tako kaže ono, ovaj, kolima po ledu i tako dalje. I tako ja šetam noću, šetam i samo jedan put siđem na tu Nevu u sred tako te noći i počnem da koračam tom zaleđenom rekom i nekako se, to je kao pandan Nevi, ja ne znam, kao da krenete ispod gazele da šetate i negde kad sam odmakao neki 30-ak metara, samo poslije rekao, dobro, ja sad ako ovde propadnem, mene će naći na proleće sledeće u Finskoj, ono, razumeš? Dakle, ajmo nazad, kao od jedan put se shvatio, više mi nije hladno, adrenalin je šiknuo i kao, okej, okay, ajmo sad lepo nazad, aj se saberi i ovo, idemo dalje. Tako da, dobro, tu sad ima deo malo i mog karaktera koji je tako, eto, kad pročitate neke stvari, volim ja to tako malo da čačem, da li baš može da se hoda po ledu, može, ali ne preporučujem. Sad, s druge strane, jeste, naš posao jeste užasno specifičan i tu su radili Britanci davno su radili tu jednu studiju koju, eto, ja sad neku imam ambiciju i želju da u nekom narednom periodu, ako upišem doktorske studije, se pozabavim tim zapravo glumom sa tog naučnog spektra, zato što je gluma jedan od retkih poslova koji obuhvata i psihičko i fizičko i emocionalno istovremeno zahteva da se podjednako trošite i on je stvarno specifičan po tome, prosto ja mislim da je, ajde ne mogu da kažem, ali ja nisam mogao da se setim ni jednog dodatnog posla koji na taj način angažuje osobu. I ti Britanci su naravno radili to istraživanje, onda su ga svrstali među ono, top 3 najstresnijih poslova, ne znam, uz hirurgiju i rudarski posao koji su sad, pa s druge strane ekstremi neki. Ali i onda imaju oni sad objašnjenje zašto. Sad mene zanima s ove tačke da vidimo šta to sad uz svu pomoć jel, moderne medicine bismo mogli da zaključimo šta se to sa telom događa i tokom nekog procesa ili tokom izvođenja predstave. Jer, na primjer, zanimljiva je priča da masa mojih kolega, pa evo i ja znam, ja imam to iskustvo isto, da kada odem sa temperaturom da igram predstavu, što će verovatno biti slučaj sad sutra već, tokom predstave se obori temperatura, zapravo adrenalin vas pojede i prosto odigrate predstavu kao ništa, tek sat i po dva nakon se vraća stanje sa kojim ste došli. Isto tako i bolovi, ne znam. Ja sam, na primjer, igrao 45 minuta predstave, nisam ni znao da mi je otvorena glava od udarca. Tek kad sam fizički vidio da kako već glava ume da krvari, da sam se razcepan, e onda sam razmišljao da li sada prekidamo predstavu ili da nastavljamo dalje, aj kad smo već stigli do ovde idemo do kraja. Mislim, ali okej, okay, to je sad specifičnog mog posla i to si ti na početku rekao, to je poziv, to nije, to retko kad prosto racionalno doneseš odluku se baviš tim poslom, to stvarno te nekako biće unutrašnje neko tera tamo i s druge strane imam silne benefite zbog toga što se bavim tim poslom, jer prosto ja se osjećam da sam negde nacentriran, ja osjećam taj svoj posao kao jedan neverovatan prostor slobode lične, kao neverovatan prostor u kom mogu da istražujem i učim i sebe kroz te silne uloge, jer samo nametanje tih nekih okolnosti, nekih drugih ljudi, nekih drugih karaktera, nekog drugog razmišljanja vas zapravo tera da na jedan način to nabacujete na sebi, da na taj način čeprkate po sebi. Izvini, da li to onda nešto tebe i pripremilo za terapiju, odnosno ta glumačka potreba u procesu da istražuješ sebe ima jednu vrstu kao samo introspekcije i istraživanja, ali ima neke sličnosti sa psihoterapijom. Ima, ali ja sam to tek naknadno shvatio. Ja sam rekao malo pre šta je bio moj inicijalna kapisla da krenem na terapiju. A onda sam shvatio nekako godinama, paralelno su mi se dešavali neki procesi. Dakle, ja sam se paralelno razvijao kao glumac, jel rasto, kao tek završeni glumac, pa iz projekta u projekat i tako dalje. I ovo što se događalo na terapiji. I onda sam shvatio suštinski, i ja stvarno to nekako
mislim što se tiče mog posla da prosto to lični razvoj, to jest glumačko biće prati lični razvoj do onog trenutka kada mi odgovorimo konačno na to pitanje ko sam i šta sam ja i kao ja tim stavimo tu zatvorenu zagradu i kažemo ja više nemam ono ni živaca ni strpljenja da čeprkam po sebi, ovo što sam iščeprko do sada to je to, zatvorena zagrada, pa kome se sviđa, sviđa se, ne krešava jednačinu, ko ne, nek ide dalje. Ja mislim da tu u tom mom poslu jako prati i to glumačko biće to i da mislim da je nemoguće da to ne bude proporcionalno, da zapravo vi kao osoba stagnirate i nemate želju za upoznavanjem sebe, a da glumačko biće ide i razvija se. Prosto mislim da su ta dva procesa paralelna i to je sad opet još jedna specifičnost mog posla kad već pričamo o tom mom pozivu. E sad, s druge strane, naravno, ja opet nekako, ajde da se vratim na ovu opštu našu temu zbog koje smo se svi skupili na ovoj kafi gde nema kafe. Ako je to poziv, samo reci. Šalim se, moram malo da se našalim. Meni se nekako uvek čini da sad poslednje vreme, poslednju dekadu, celu, kako to nekako se priča sve više i više, ja sam srećan sa jedne strane što se priča toliko o mentalnom zdravlju, o blagodetima i koristi psihoterapije i tako dalje i tako dalje. Ali se nekako mi se čini da prosto se bavimo uglavnom posledicama i da nekako valjda ili ne možemo da ulovimo šta je uzrok svega toga ili prosto ne želimo da ulovimo šta je uzrok svega toga. I ja mislim da taj uzrok nekako on nije nužno pojedinačan, naši karakteri naslonjeni na taj globalni uzrok ili kako god da ga nazovemo daju pa sad različite rezultate, ali mislim da nekako, nažalost, poslednju dekadu uglavnom se baziramo na zalečivanju, ili se tako kaže, tako se, možda sam pogrešio, na bavljenju posledicama, a ne traženju onog uzroka koji zapravo svima nama, jer budi neku vrstu nelagode i nemira i nespokoja, jel? A koji je očigledno negde centriran tako da pokriva sve aspekte našeg društva. I sad ajde da ne ulazim u niju kakve teorije zavere, ja imam neku svoju teoriju koju neću sad iznositi. Šta ja mislim da je uzrok, možda greši, možda ne, nije bitno, ali eto možda odatle da krenemo pa da vidimo kako smo mi sa tim našim karakterom naslonjeni na te neke stvari. Pa možda budemo shvatili tu neku vrstu našeg konkretnog nespokoja, jer ja mislim, prosto ja imam, izrazio sam sumnju, ajde tako da kažem, da svi nekako imamo manje više slične probleme, a okej, nemoguće se da svi imamo toliko različit pristup tome i da kao, okej, ima ljudi koji su introspektivniji, ima ljudi koji ne žele da se bave sobom, ima ljudi kojima je nespokoj, dolazi iz neke određene traume, ovakve i onakve. E sad ja mislim da prosto dobra stvar koja se desila jeste, evo, gledam na nivou Srbije, Beograda. Okej, priča se sve više o mentalnom zdravlju. To više nije toliki tabu kao što je bio pre, ne znam, 5 ili 10 godina. Ali mislim da je sada došlo vreme da već pričamo o tome kako se priča o mentalnom zdravlju i šta su saveti za mentalno zdravlje. I ja nekako, ja sam neko ko ima problem sa ne nužno autoritetima, ali sa time da bi meni bilo bolje, ja nešto bi trebalo da uradim, moram da uradim to i to. I prosto nekako to je sad eto moj karakter. I čak kad sam i probao protiv sebe i sopstvenog karaktera, ja sam i dalje nailazio na neku vrstu nespokoja. Onda sam shvatio da kopam u pogrešnom pravcu. I tako da mislim da nekako treba sad lagano već i povlačiti ručnu kada se priča o mentalnom zdravlju, ne zbog toga da, ne znam nija šta, se ne bi pričalo o mentalnom zdravlju, nego da vidimo način na koji pričamo o mentalnom zdravlju. Ok, napravili smo te jedan korak, ajde pre nego što napravimo drugi, da počistimo taj prostor tog prvog koraka i da nekako napravimo neke temelje sa kojih pozicija i kako pričamo o mentalnom zdravlju, jer ja mislim da određena vrsta self-helpa nije dobra. Ti brzi, instant savjeti kako nešto rešiti, okej, možda to pomogne određenom delu populacije, ali jako veliki broj drugih ljudi može da ugura u još veći problem, jer im kaže, okej, čak ni ovo mi nije pomoglo. Ja mislim da tu moramo biti jako obazrivi, jako pažljivi, jako pametni kako pristupamo
zapravo priči o mentalnom zdravlju i ne podrazumevati ni rešenja, ni laka rešenja, ni teška rešenja, već da je to samo stvar individue. Eto, da ovo ne bi bila monodrama koju ću prijaviti na festivalu u Zemun. Ja ću ovde da... Odličan šlagor smo i dao, mislim, kao kažem, upravo mislim da ćemo prvo dati Ivi reći, evo Jana želi da prokomentariše. Iva, mislim da ono što vi radite, upravo ovo što o čemu je Milan govorio. Dakle, vi se konstantno bavite pokušajima da se promeni jedno stanje u društvu. Ukazujete na ili, kažem, tragate za empatijom u društvu i solidarnosti. I Ana, kada je isto tako sad opet da referišemo na ovaj uvod, rekla praznici, između ostalog depresija, postprazniča, ima jedna slika koju je ona pomenula, koju mnogi od vas su možda doživjeli u ovo doba, to je ta slika prazne stolice za porodičnim stolom. I ovo je period kad se nekako mi vrlo često se srećemo sa tim gubicima, govorila si o tome i ti sada. Ja imam osjećaj da smo mi kao društvo imali jedan strašan gubitak i da smo propustili priliku da ove nove godine krenemo drugačije. Pomislio sam da možda ove godine, upravo iz te solidarnosti, možda ne bi trebalo da imamo neku veliku tresku i buku, da nekako u ovu godinu uđemo nekako drugačije, sa više osjećaja, pijeteta, sećanja na te žrtve, jer ja mislim da je protekla godina za naše društvo bila jedna od najtežih, ne znam koliko da ne brojimo. Propustili smo tu priliku i kao i u ovom individualnom našem pojedinačnom slučaju, kao očekujem da se nešto promeni, a ništa nisam uradio, a čekam da se nešto drugačije desi, svi smo poželjeli da bude bolje nama svima u ovom društvu, a ništa nismo uradili, barem na tom simboličnom nivou da se nešto promeni. To je kao kad radite istu stvar i očekujete da dobijete drugačiji ishod. Da li je taj utisak samo moj ili imaš utisak da smo propustili priliku da i od ove nove godine možda uradimo nešto drugačije? Jer vi ste takođe taj lakmus papir. Lice ulice je ono baš onako... Vi i ona deca koja su na ulicama, koje peru šofer šajbe, deca beskućnici na ulici, vaši prodavci, to su ljudi na kojima ti vidiš ono iz prve ruke koliko smo surovi, zli, samoživi ili empatični ili solidarni. Da, veliko pitanje. Prošla godina jeste bila onako i po događajima jako izazovna i tragična i nekako pojedinačno se nositi, mislim da je svako od nas osjećao veliku borbu i nekako to se kolektivno osjećalo zaista, a pogotovo kada, eto, u tom predprazničnom i decembarskom sumiranju godine svi mislim da smo malo zastali i da smo onako gledali šta nam se, što u ličnim životima dešavalo, a što nam se dešavalo to na nekom kolektivnom nivou i gde smo sada i svodili te račune i kako da kažem, simbolički možda svi nekako i verujemo da nova godina zaista jeste novi list i da bi to bilo i super da jeste zaista tako, ali da ne možemo pasivno da očekujemo, mislim, kao za bilo koju stvar u životu, da se to prosto desi. I sad nekim ljudima, nekako i kad pričamo o ovoj postprazničnoj depresiji, to jeste nova godina, novi početak, a stvari su iste. I ja sam isti, i problemi su isti, i stvari sa kojima mi je bilo teško da se nosim su tu i dalje. I to nije se olakšalo, ništa nije zapravo drugačije, ništa nije nestalo. I mislim da je tu nekako i onako najveći problem te demotivacije, apatije, nekog osjećanja nemanja smisla koje se javlja. Međutim, mislim, ima tu, sad da ne mračim, ima mnogo lepih primera, stvarno, jer je prošla godina, koliko god ona bila izazovna zaista, nekako je pružila jako puno lepih nekako i uspomena, što verujem i svima nama onako možda uz malo više truda da se setimo bar nekog, ali i ovako sa strane organizacije i sa strane, ako pričamo o ime recimo prodavaca sa kojima radim,
baš iz njihovih ličnih iskustava, eto, uzet ću nekako sebi dozvolu da kao podelim svoj utisak o tome, a to je da su zaista nekako i oni kroz to izazovno vreme, a to su ljudi iz, kako da kažem, mi kažemo to osetljive grupe, ali to su pojedinci koji se nose sa nekim stvarima koje su znatno teže i izazovnije i nisu u situaciji u kojoj smo mi i gde sebe ne sagledavamo kao privilegovane. Tako da, onako, ima zaista lepih primera i dobrih primera, a i što je nekako važno, u smislu kada smo i pričali malo pre o tom prepoznavanju i toj vidljivosti, zaista ima odličnih primera solidarnosti, pojedinaca koji nekako sve više i više se javljaju i žele da se uključe i žele da pomognu i nekako baš se osjeća aktivistički duh svakog pojedinca. Jer ja verujem nekako kako ulazim u novu godinu, verujem da se zbog toga nekako i bavim ovim zanimanjem, a to je da ukoliko ne bih verovala u tu misiju da je zaista bolji svet tu i da nekako, ja ga, kako da kažem, ja svojim ličnim primjerom i van svoje profesionalne uloge dokazujem da može drugačije. Znači, bar u svojoj nekoj mini zajednici, nekim malim koracima, ali tu, od dana do dana. Pa nekad će valjda stići, ono, nije toliko daleko. Da, vraćamo se onom, one mantri koje smo naučili još od doba korone, ono, dugoročni ciljevi, kratkoročni planovi. Obično nam je to jedino preostalo. Ana, htjela si da prokomentarišiš isto ove priče. Da, htjela sam da prokomentarišem ovo što je Milan rekao, za to da nešto moramo, da treba nešto. Mislim, mi smo svi autentična ljudska bića i ono što radi za mene, za tebe, Dragane, neće za Milana, neće za Ivu, neće za 90% ljudi u publici. Za mene će da radi da odem na ronjenje, za mene će da radi da odem da plivam 4 km i ja ću posle toga, neko će da radi jogu, ja jogu ne mogu da zamislim sebe da radim zato što prosto nisam taj tip. Ja sam tip koji mora da bude u pokretu i meni mora da radi adrenalin da bih uopšte funkcionisala i sad kad nema toga ja potpuno potonem. Ali svako zna otprilike šta je ono što mu prija, šta je ono što ga energizira. Jer znate, danas ono što je Milan rekao, kako razgovaramo o mentalnom zdravlju. Mi možemo sada da manifestujemo da se dobro osjećamo i da imamo puno novčanih para, znači da manifestujemo to, hajde sad da zamislimo da imamo u novčaniku svako od nas po 1000 eura, i da zamislimo, ili na primjer, da, što sam sad vidjela neki reels duhoviti, gde je, kaže, najbolji način je kao najbesparica, nije problem, vi idete i kupujete i ne gledate cenu. Znači, ne gledate cenu proizvoda i vi idete i uzimate i dalje ni na kasi ne gledate i dajete svoju kreditnu karticu i dalje ne gledate koliko je i nikada ne gledate svoj račun. I to je rešenje da budete da ne budete u stresu što se tiče novca. Mislim, to je naravno, to su neka kvazi rešenja, instant rešenja. Mislim, ja ako sebe ubeđujem da sam srećna, i da treba da budem srećna i da treba da budem nasmejana, pazite, taj zahtev sredine da mi stalno budemo srećni, to nije zdravo. Mislim, zato što mi imamo čitav dijapazon emocija. Ono što Milan dobro zna, ono što mora da pokaže na ekranu koji je to dijapazon emocija, znači od duboke tuge do sreće, potpuno one najveće sreće i euforije i to sve u dve scene koje se možda snimaju jedna za drugom i koliko je to u stvari, koliko je to danak odnosi psihološki kod njega. A sad zamislite kada celo društvo, čitave generacije mladih odrastaju sa tim da je sreća imperativ, moramo da budemo stalno srećni. Sreća su trenuci. Sreća su, treba da budemo zahvalni ako imamo par trenutaka sreće, ali istinske sreće. A onda sa druge strane, život je jedna dosadna stvar, mislim, i to je
to je prosto tako, mislim, mi se budimo, ustajemo, radimo. Retko ko je privilegovan da radi posao, evo mi smo makar privilegovani da radimo poslove koji su naši životni pozivi. Znači, ovo nije posao koji ja radim. Mislim, ja sam radila različite poslove, ali je negde psihologija, psihoterapija moj životni poziv. I protiv toga sam se borila neko vreme, ali na kraju sam ipak shvatila da je to nešto što je ono gde ja pripadam i gde se ja najbolje osjećam. Prema tome, sve ono što nam nameću razni guruji, samozvani koučevi, ne, ja koučing vrlo poštujem, psihološki koučing vrlo poštujem i biznis koučing, ali za to postoje akademije i to nisu terapeuti i to nije psihoterapija. Može jedan instant savjet, jutro sam ga pročitao u novinama. Ajde, pucaj. Pored 14 miliona tableta koje su u Srbiji popijene tokom prošle godine, pa se sad tu meri ko je popio više, ovi antidepresivi ili anksionalitici. Ne. Između ostalog imate divan savjet kako da učinite svoj brak večito srećnim i harmoničnim. Znači, čim se probudite, ja malo ranije ustavim oko pola šest, pet i petnest, treba da probudim partnerku i da skuvam kafu i da pet minuta se otvorimo jedno prema drugom. I da minut ja, minut ona, mislim ja... Mislim da bi ti bilo otvorena glava tom šoljom. Ne, pa šta je vratno podreo, ali eto, kao svi problemi kao rukom odnešeni, ja. Tako da, evo što ste rekli, to manifestovać, zamislit ćemo po 1000 evra u novčanicima. Ovo što si rekla, odlično znaju prodavci u tržnim centrima, nije onda čudo što su sva sniženja u januaru, u sred post praznične depresije, pa se lečimo tako što odeš ima svašta da se kupi. To nešto da bih samo, Ana, priliku našim gostima, odnosno ljudima koji su došli da postave pitanje i prokomentarišu, slobodno dignite ruku ako neko nešto želi da kaže, da nam se pridružite u razgovoru, jer smo predvideli vreme za komunikaciju i sa vama slobodno, da li mislite, da li imate neko iskustvo koje želite da podelite, da nam kažete gde ima nešto jeftino da se kupi, da se kolektivno lečimo. Ali dok se neko ne ohrabri ili ne zatraži mikrofon, htio sam da pitam, jesi li, zbog psihoterapije postoji bolji glumac, po tvojom mišljenju? Pričao si o tom razvoju glumačke glumca o tebi i tebe lično. Jel to tebi pomoglo da budeš i bolji glumac? Pa meni je pomoglo na nekom drugom nivou, prosto meni je pomoglo da smem da budem hrabriji u tom čeprkanju po sebi, da se ne plašim sobstvenih emocija. Pa moguće da se to reflektovalo i na glumu, jel? Ali prosto ja nekako izbegam da glumi govori na taj način da nešto mora da se uradi i onda će da se bude bolje. Prosto stvarno je to ono, zaista individualni put koji svakog radi za sebe. Mi na akademiji imamo neka načela kojih se možete uvek držati u nekim situacijama, jel? I kako da načnete priču o liku, kako da posmatrate na tekst i tako dalje i tako dalje, ali ceo taj put je jako individualan. I ja mislim da je pogrešno. Ja zato izbegavam da pričam kako ja radim, ne zbog toga što ja čuvam neku tajnu, jel? Nego prosto što mislim da mojim putem ne može neko da prođe. I džaba mu bilo pokušavao tako i tako. Ja prosto mogu načelno da pričam da mislim da je neophodno bitno, pa bili vi glumac ili čime god se bavili u životu, da imate jedan otvoren odnos prema sebi, jel? Ja to kažem sa sobom na ti. I da će sigurno čime god se bavili vam biti lakše i bolje. I da prihvatate stvari, i da se nosite sa stvarima, i da percipirate stvari. Prosto nekako vidik će vam biti dalji. Eto, to je jedino. A sad nužno da li to ima neki rezultat na glumu, u mom konkretnom slučaju verovatno ima. Ja sam uz pomoć, jel, rada na terapiji,
se okuražio da smem da pokažem emocije za početak i da mi se ništa neće desiti, da se neću urušiti poput kule od karata i tako dalje, da me niko nikad neće sastaviti posle, već da sa svojim emocijama da umem da ih, hajde kako se to kaže moderno handlam, jel? Da umem da se nosim sa njima. Hteo sam ti kažem da moj utisak gotovo svaki put kada odete u pozorište u Beogradu, a zaista su pozorišta puna i ljudi odlaze u pozorište, ja sam stekao utisak da ljudi u pozorištu danas u Srbiji traže neku vrstu odgovora na unutrašnja pitanja i na neku neizvestnost oko nas, bilo da su pitanja teme vezane za etiku, za budućnost, za empatiju, za solidarnost, za neka društvena pitanja. Mislim da se mnogo više u pozorištu danas govori o viziji Srbije, o kako izgleda sada, kako izgledalo i kako bi moglo, našeg društva, ili šire, društva danas. Društva, jasno, jasno. Danas. Jel ti ćeš utisak da kad izađeš, da odigraš predstavu, da ljudi tu dođu sa nekom potrebom da... Za razmenu. Da nešto tu doživi. A dobro, pozorište samo po sebi. Dobio odgovor na tu svoju pitanju. Jeste mesto dijaloga. Zapravo, tako je nastalo. I prosto ono što je specifično za pozorište, sve drugo se menjalo na ovom svetu, pozorište u svojoj suštini je ostalo isto 2500 godina, evo i više od toga koliko traje, ista je forma, dakle publika i ljudi na sceni i razmena. E sad, mislim, menjali su se reflektori. Na tom nivou suštine je ostala i dalje ista i toliko, nijedna promena civilizacijska, društvena nije uspela to da poremeti. Dakle, ta potreba za razmenom. I ja mislim da jeste. Moj utisak, moj inače načelno utisak da ljudima treba, da bi mi kao ljudi bi trebalo da se vratimo na priču o empatiji, o razumevanju drugih, o načinu komuniciranja sa onim što nam je nepoznato, što ne razumemo, izbjegavanje straha, to jest agresije prema onome što nam je nejasno, već pokušaj razumevanja, već pokušaj empatije. I to je ono što je meni glavni utisak, primjer iz pozorišta, da ljudi žele dozu empatije. Da apsolutno kad dolaze, oni žele da se poistovete sa tim ljudima na sceni, da puštaju, da biju njihove probleme tih dva sata, da ih pogode, da naravno oni sad to... prebacuju jel, u neka možda lična iskustva ili iskustva nekih ljudi oko sebi i tako dalje, ali suštinski da pojam empatije mnogo više nego primat sreća, o čemu ste vi malo pre razgovarali, bi trebalo da dođe na dnevni red razgovora i našeg promišljenja empatije, jer prosto ja nekako doživljam, možda sad evo ovde imam ljude koji su stručni, jel, svo troje ste stručnici psihologije, ja sam baš amater. Pa ne, jesam i ja želim da budem u tome amater, ali prosto ja volim da osjećam stvari i da mi iznenađuju stvari, ne nužno da ih razumem skroz od ozgo. Ja doživljavam stvari da prosto sreća je jedan ekstrem, nesreća je drugi ekstrem, a to je nekoj pravoj, životnoj, a da smo mi uglavnom negde između, pa malo levo, malo desno. I sad prosto iz situacije u situaciju, iz godine u godinu, iz perioda u periodu idemo ka svetlo-sivom ili ka tamno-sivom, a da su baš neki mali procenti tog ekstrema koji drže ono polove, čisto da imamo tačku A i tačku B. I da prosto nekako unutar svega toga, to jeste stvarno neka vrsta terora, sreće i tog primata da ti moraš da budeš srećan, kao što sve moraš. Moraš da budeš uspešan, moraš da budeš sposoban, moraš da budeš spreman, moraš da budeš sve. Ne moram, čekaj, stanite ljudi, pustite me. Mislim, ok je da nekad budeš i nezadovoljen i nesrećan, ok je da budeš i srećan i euforičan. Mislim, prosto to su stanja koja su prolazna, ali nešto drugo su stvari po kojima mi idemo, koje su naše šine. Ja mislim da o tim stvarima treba razgovarati, ne nužno o tim nekom romantičarskom prihvatanju života, pa i odnosa i ljubavi, to tako zauvek do kraja života, sreća, to je cilj i tako dalje. Da prosto samo nekako kada sam malo pre rekao da sada treba razgovarati o načinu kako sa terapijom i šta sad sa tim, sa tom temom psihološkog zdravlja, ja mislim da su to neke teme koje bi trebalo otvarati. Šta su zapravo te šine po kojima mi zapravo vozimo? Jasan nam je cilj, želimo svi da budemo srećni. Ok, od kad se rodimo, nas uče samo sreća, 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 sreća. Ok, u redu. Ali ajde vidimo šta su ono, koja je tu podloga po kojoj mi gazimo da bi potencijalno došli do te sreće. Ali ovo kad ste govorili o pozorištu, tu dolazimo na najfiniji spoj onog našeg individualnih osjećanja ili
problema, te skobe i muka koje nosimo sa sobom i nekog kolektivnog iskustva, ti kažeš da su ljudi i zaista dolaze u pozorište kao neko mesto razmene, ali da li se i danas u pozorištu doživljava ona katarza, jer čini mi se da je to ono što je ovom društvu potrebno i to je ono što je sledeći korak o kom si govorio. To sad mi zaista možemo da vidimo u pozorištu kada imamo jedno kolektivno iskustvo, recimo antičke predstave Edipa kojom igraš. Ono što sam ja doživao recimo je to, ta kolektivna katarza posle dugo vremena, znači to radi i danas što kažeš posle više od 2000 godina, zajedničko iskustvo pročišćenja kroz koje se plašim se nismo, i te empatije, razumevanje, identifikacije i sve to što nam se nije desilo recimo u društvu. Evo, daću jedan primer, dakle, kada se desilo u maju to sve, jel, ona dva tragična događaja, to je bio 3. maj i čini mi se 5. maj, da, 3. i 5. maj. Ja mislim da smo 7. ili 8. znam da je par dana posle toga trebalo da igramo Edipa i do tada smo već odigrali preko 30 puta i prosto to se dešavalo se. I to je nama već postao nekako znak da je to moguće. Utvrdili smo dovoljno puta da prosto se desi taj čin kolektivne katarze, kako ljudi u publici, tako i nas na sceni, i to neko zajedništvo, to tu, tako, i da želimo svi da to traje još malo i tako dalje. I mi smo došli tog 8. ili 7. nebitno da u pozorište, da vidimo da li ćemo uopšte igrati, jer prosto to jeste i to smo svi primetili da tih dana prosto se taka neka tmina spustila na grad koja je tipična, da tako nekako smo svi bili pritisnuti i nekako sve je bilo, potpuno nam je bilo izvučeno tlo ispod nogu, da nismo znali ni gde, ni šta, kao neke guske u magli, potpuno. I moja najteža odluka, sad je tu naravno bilo argumenta za i argumenta protiv, i prosto nekako bilo je otvoreno pitanje da li ćemo igrati. Ja sam prvi put u životu sa svojim poslom osetio stvar poziva koje proradi u meni, jer došlo je do mene da ja kažem šta mislim. Ja sam imao osjećaj dužnosti da ja moram da izađem na tu scenu i da ta predstava prosto, taj čin će pomoći nekih možda 400, 500, 600 ljudi koliko stane u onu salu JDP-a i da je meni užasno teško i to je možda jedna od najtežih predstava ikada odigranih, ne samo meni, to je utisak svih nas bilo. Mi smo odlučili da ćemo igrati, da ćemo izaći na tu scenu. Svaka rečenica koja se izgovorila je dobijala potpuno drugo značenje. Taj tekst počinje sa kako spasiti grad od ove nesreće koja se desila u tom trenutku, misli se na kugu, jel? Ali u tom trenutku kada vi to izgovorite, to dobija potpuno drugačiji efekt. Način na koji smo se mi povezali tih sat i po sat 40 sa publikom, šta se tu sve izdešavalo? Ja sam 3 ili 4 puta, ne samo ja, i video sam posle mi, kad smo komentarisali i druge kolege govorili. Na potpuno atipičnim mestima meni je knedla zastajala, nisam mogu da završim rečenicu. Od toga kako stvarnost i pozorište se sudarili. I kada se desio taj čudni aplauz na kraju, gde smo svi imali isti osjećaj bez ikakvog dogovora, ja nisam imao potrebu da se poklonim, nego smo nekako više jedni drugim aplaudirali kao neki čin zajedno zagrljaja svih nas unutar te sale. Najviše komentara od premijere do dana današnjeg je stiglo upravo posle te predstave. Najviše pisama, pozorištu, najviše komentara na mrežama, najviše u knjizi utisaka tamo u JDP-u, nama lično poruka koje su stizale, jeste stizalo to da im je to u tom trenutku bilo potrebno. Ta vrsta društvene katarze, ta vrsta da pustiš te neki ventil da iz tebe izađe, šta god bilo da izađe. I to je meni bilo čudno, da sam i dalje pod neverovatnim utiskom tog igranja i tog osjećaja da sam ja po prvi put u svom poslu osjetio jednu dužnost na nivou kao kad vatrogasac treba da se zaleti u neku kuću koja gori. Da sam ja prosto znao, ja moram da izađem kako god, koliko god mi teško bilo. A zaista jeste, ne samo meni, svima nama je bilo užasno teško. Nekoliko puta smo se lomili da li da krenemo u predstavu. Jer prosto sve vas demantuje. Jer mi pozorište doživljamo kao neki deo normalnog života. On je sad postao neki
što je okej, potpuno, samo pogrešno da me ne razumete, neki deo, neke lepe večeri gde vi dolazite da se nečim napunite, pa posle toga se družite, tako dalje, tako dalje. Međutim, sad je došao neki drugi potpuno kontekst pozorišta koji je mnogo življi, dublji, jači, a to je potreba za preživljavanjem, tim društvenim puštanjem tog nekog ventila od nečega što nas je sve pritiskalo. I taj osjećaj je nešto što je meni sad potpuno novo. Taj osjećaj dužnosti da umetnost na neki način leči. Da umetnost na neki način je užasno bitna ljudima. Ja sam tad prvi put poverovao da je umetnost bitna ljudima. Da ljudi žele pozorište. I to je meni neverovatno. I mi posle predstave te, kad smo odigrali, nekako smo onda uglavnom imao, to je za Edipa tako specifično, da posle predstave sednemo i razgovaramo kakva je bila predstava. Svi smo jedni drugima se zahvaljivali i govorili, čoveče, šta je ovo? Šta je ovo? Onako, mislim, sve je čudno, ništa tu nije uobičajeno. Kao prethodnih igranja ili igranja posle nekog vremena i tako dalje. To igranje je nešto bilo, ja ne znam, verovatno ima neko objašnjenje utemeljeno u psihologiji, u nauci, ali ja ovako volim da mu dam ovu dozu mističnosti, jer prosto ja sam je to tako osetio, a video sam da ne samo ja. Apropo te priče, apropo te priče o potrebi, o razmeni, o nečemu što pozorište prevazilazi te društveni okvir događaja, da ono ide u nešto što je intimno, što je lično i kolektivno. I taj spoj ličnog i kolektivnog daje neku magiju. Evo, sad ću da zavolim, da. Mislim da je Milan manje najlepše završio ovo veče. Ako želite nešto da dodate, ima samo da kažem na koji način se pravilno obraćate prodavcima lice ulice, kažete dobar dan komšija, komšinice, je li izašao novi broj, i da shvatite da dobijete jedan osmeh i da dobijete neku vrstu, obratite pažnju, spustite malo poglede svojih svakodnevnih problema i malo obratite pažnju na druge. I nastavljamo borbu za solidarnost i empatiju, tako? Tako je. Jedan naš prodavac uvek kad uđe u kancelariju, ovako, tako i vi njima, tako da, dakle, eto za... To su da, kolege. E, imamo ovde i jedno pitanje, komentar, da iskoristimo priliku kad smo već pozvali, izvolite. Da, dobro večer. Moje ime Aurelija Đan i ja imam komentar, da tako kažem. Ja sam razmišljala o ovoj postprazničnoj depresiji, generalno o ovom konceptu, mogu da sednem, i razmišljala sam u stvari kako to možemo da nazovemo i posletnja depresija i postuskršnja depresija i postrođendanska depresija i svadbarska depresija, kako god. I onda razmišljam da li je to stvarno depresija, da li dobar naziv dajemo, dobro, o tom smo malo pričali, i šta je između svega toga i kako mi u stvari živimo, da li mi živimo to od do i da li u stvari preživljavamo, to je s jedne strane. A s druge strane, nekako moj lični utisak i uverenje i preferencije je da ja nekako volim da demistifikujem u stvari, kako se to kaže, da ovaj koncept depresije nekako izmenim i da se u stvari pitam šta je u stvari ta depresija u smislu toga na koji način možemo da dekonstruišemo taj koncept i da vidimo koje su benefiti tog koncepta i šta se dešava kada mi stvarno jesmo u toj depresiji i do koje mere ona može da bude jedno pozitivno iskustvo i do koje mere ta depresija može u stvari da nas dovede u kontakt sa sobom. Ili pak, kao što je Milan pričao, na primjer, ispominjali smo do koje mere kada smo u tom ličnom, kolektivnom stanju depresije, bola, patnje, kako to u stvari možemo da iskoristimo, da se više povežemo. Jer depresija jeste negde, ajde da kažem, odsustvo
povezivanja, solidarnosti, kontakta sa drugima. Jasno. Tako da, eto, o tome nekako razmišljam i mislim, naravno, volio bih da čujem i vaše mišljenje, ali to negde u demistifikaciji i dekonstrukciji ovog pojma depresije, na koji način to u stvari može da bude naš kapacitet možda. Daću vam priliku, koleginicama, kažu, znate, mi smo ovo danas prava depresija, klinička depresija, stanje koje ćete vrlo lako prepoznati, tad je to je onako osjećaj suvišnosti i jedna rupa u kojoj ste upali, teško da možete baš tako lako da bez pomoći izađete. Ovo je postpraznična depresija, kako je Ana rekla, daću vam slikovit primjer. 1. januara jedne godine sam vodio drugara u hitnu pomoć, nešto se povredio i vrlo je zanimljiva hitna pomoć 1. januara i vrlo liči na ovu temu. Imate ljudi koji su se pobili pa su se ono u kafani sa šljivama i još uvijek imaju šljokice i konfete u kosi. Post praznična depresija vam je to, kao znate, drži nas još uvek ono, od nove godine, još su nam tu te konfete, ali malo smo klonuli jer smo se probudili bez smisla u nekom stanju psihološkog mamurluka. To je Ana rekla, ovo prođe za dve nedelje i ako je sve u redu, kako se ono kaže, da odležite kod kuće, spadnu šljokice i dođe to sve na svoje. Ako ne dođe, onda imate ovaj ozbiljniji problem i onda je to zaista onda potrebno potražiti pomoć. Ali vrlo je živopisno to. Ja mislim ovo što je Aurelija rekla, koleginica, što je rekla o nesrećnom nazivu u stvari postpraznične depresije, jer to jeste u stvari post-holiday blues. Blues, tako je. Mi nemamo adekvatan izraz za to i onda se sve to prevodi kao postpraznična depresija, ali to post-holiday jeste u stvari onaj period kada se vratimo sa odmora, kada dugo nismo radili, neki period, dve nedelje nismo radili i sada vratimo se u nedelju uveče, najgora varijanta, u nedelju uveče se vratimo sa godišnjeg odmora i u ponedeljak ujutru počinjemo da radimo. Nema načina da ćemo mi biti produktivni i da ćemo biti dobro i da ćemo se dobro osjećati sledećih par nedelja, jer i dalje moramo da se oporavimo od samog odmora. To je prosto jedan period kroz koji moramo da prođemo. A samo da je konstruisanje negde i demistifikacija depresije je jako bitna, zato što ja stvarno mislim da nema nikoga od nas, ne ovde prisutnih, nego da nema nikoga ko u životu nije iskusio makar jednu depresivnu epizodu. Znači, nemoguće, jer mi ne živimo na polovima, kao što je rekao Milan, ne živimo u tom blještavilu, niti živimo u tom mraku. Mi živimo negdje između i onda se nekada, eto tako, nađemo se u tom nekom bljesku sreće, a neki put potonemo na samo dno. Ali, uglavnom, ceo naš život se odvija u stvari u šetanju između ta dva pola. I sada kada govorimo uopšte, mislim, ovde nam nije bila tema da pričamo o depresiji kao kliničkom poremećaju, kao psihopatološkom, ajde, poremećaju, da govorimo o tome, jer je to jako široka tema i to bi zahtevalo mnogo sati. Pa evo, već 5 godina traje ta tema. Da, da. Nema, kaži. Reči da. Mene stvarno zanima, pošto sad taj kao Blue Monday, on je preuzet iz Amerike, tako? Jeste. To je statistički podatak. Tako je, ali to je zapravo, da. Širom sveta, statistički podatak. Da, nego šta mene buni? Zato što kod njih je obrnuta stvar, čisto zbog kalendarskog, to se gleda posle praznika. Njima je zapravo poslednji, njima ide prvo taj kao kolektivni praznik koji se gleda kao Božić, pa Nova godina se gleda kao individualna euforija, ovo je kao kolektivna euforija. Neka, a kod nas je obrnuto, jel? Kod nas je prvo ide ta individualna euforija, Nova godina, pa onda ide taj kolektivni zapravo neki Božić, jel? Kao poslednji. Što znači da
Jel, to sad univerzalno... Da nama Blue Monday pada 15 dana kasnije. Da, pa to hoću ti kažem. Imamo dva Blue Monday. Nedelju dana kasnije. Da, imamo zapravo. Dva. Imamo dva. Internacionalni i srpski. Pa ne, ali ozbiljno, zato što ja sam siguran da ima neke, zapravo neke veze sa tim, jer Božić kao praznik je isto jako specifičan kao i Nova godina. Ja mislim da smo mi tu, zezam se, ali u pravu... Slavili ili ja, ne slavili Božić, nije imamo bitno, tu, ali... Imamo tu jednu prednost, zaista. Jedna od lekova koju ću ja tu preporučiti kao ne sertifikovani teror. Jedna od dobrih stvari što se ljudi u ovo doba dosta čestitaju, grle, to može da pomogne. Tako da, mi opet nekako smo sad hteli to ili ne upućeni na neku razmenu, makar i na nekom simboličkom i formalnom nivou, ali onda će vam to možda pomoći da se ne osetite baš potpuno sami i ostavljeni nakon tih. Tako da, upravo što si rekao, naš Božić daje jedan element te solidarnosti koja bi mogla da bude kao lekovita. Pa ne, ali zato što, izvini se što ti upadam u reč, ali ovo se gleda kao retko ko, možda vjerojatno postoji sad statistički, ali kao je retko ko se raznese sad za Božić, ne znam, od alkohola i ovo, mislim, a za novu godinu to je kao po nekom pravilu se dešava, jel? E, kod nas je obrnuto, mi se raznesemo prvo sami sa sobom, a onda nekako taj kao božićni pristup imamo to i... Postiš petak. Tako je, malo se iščistiš. Što znači da vrlo moguće nama taj plavi ponedeljak, Blue Monday... Nije malo, toliko strašan. Nije moguće da je negde malo neke druge boje. Dobro, možemo da kažemo da je ovo post praznični sevdah. Eto da. Tako. Ja mislim da je kod nas više vezano za za trošenje. Da, ja govorim o postprazničnoj melanholiji. To. Da. Ja govorim o toj jednoj melanholiji gde onako mi nije ni do čega nešto posebno, ni mi ni do kupovine, ni to što sam kupila, vidim sada da nije ni trebalo da kupim, da to što sam pojela nije ni trebalo da pojedem i onda... Pominjala si neke čizme, vidio sam. Odustala si od toga, da, vidio sam. Da, jesam. Pa dobro. Da. I to je jedna od novogodišnjih odluka zanimljivih, da. Pa mislim, kažem, Ana je odustala od čizama. Da, da je... što je za mene potpuno neshvatljivo. Velika, velika stvar. Da, možda mogu da imamo još pitanje, komentar. Izvolite. Mislim, ono što je bitno u ovom periodu je da konzumerizam smanjimo, znači da se odmaknemo oduprite i shopping. Se. Oduprite se, znači svim snagama. Izvinjavam se, evo izvolite. Dobro večer. Puno zanimljivih tema i ideja smo i čuli danas, ali meni je vrlo bilo zanimljiva ova konstatacija o zajedništvu i o tome da li depresija može da ima određene benefite. I postoji neki možda, nije baš ni fenomen, ali uobičajeno je da se ljudi okupljaju oko određenih ideja i sličnih razmišljanja. Neki broj ljudi se okuplja i oko upravo te melanholije ili, da kažemo, određenih depresija, tih blažih depresija. Da li na to može da se utiče kroz umetnost? Mislim, pošto ste pomenuli da umetnost ima izuzetno značajnu komponentu u svemu tome, mislim, sigurno na negativan način može, to smo imali već primjera, ali da li može na pozitivan način da se utiče na društvene grupe, da se takve zajednice suzbijaju ili one imaju određenu korist u društvu čim se pojavljaju, čim iznedre onako iz zajednice? Hvala. Mislim, ono što je Milan rekao sad, pričamo dosta o mentalnom zdravlju, ali se nekako lako hvatamo tih teških kvalifikacija i dijagnoza. Depresija je jedno stvarno teško stanje, ono što neprekidno pokušamo kažemo, dobro je biti, normalno je biti tužan, normalno je biti neraspoložen, normalno je da vas nekakav taj melanholični sentiment ovlada, od toga živi prodaja alkohola i gomila kafana i gomila pesama sa sličnom tematikom. Dakle, to može da bude i lekovito i da se pročistite u toj tuzi i to je sve u redu. I da traje, tako je. Ali kada govorimo baš o depresiji, ovo što je ona rekla da se vratim, dakle, to je jedno stanje gde vi nemate snage da budete sa drugim ljudima, gde se vi po pravilu osjećate suvišnim na ovom svetu, gde su vama taj osjećaj potpuno nekako da ste vi u jednom ono stanju gde vi nikom ne trebate. Tu kreću ono misli o tome da možda niko neće ni primetiti ako se ovde ne bude bilo. U takvom stanju teško mogu da zamislim
neku komunikaciju ili neki kao osjećaj nekakvog produktivnog zajedništva. Dakle, to je stanje u kome se mi onako potpuno izolujemo od sveta i tražimo smisao sopstvenog postojanja. U tim trenucima nam je stvarno potrebna pomoć i zato vrlo često, odlično je pitanje zbog toga što smo jutros konstatovali, i u medijima se vrlo lako, kao kažem, lepe dijagnoze pominju i to onako baš i bez nekog, i bez stručnosti, ali bez osjećanja da možda ste onako neko stanje tuge odmah nazvali depresijom. Imate pravo da budete neraspoloženi, imate pravo da vam je dosta praznika, imate pravo da kažete ono, nemam para, ne, neću ni da se sad... Ma imate pravo da plačete. I da plačete, naravno. Imate pravo da provedete praznike plačući zato što vam je teško. Imamo pravo da nam bude teško. Mislim, depresija jedno, mislim, pored ovoga... Ovdje je sad samo pitanje terminologije. Da. Vaše pitanje je potpuno, da. Potpuno... Kada govorimo o depresiji, mi govorimo o jednom beznađu. Mi govorimo o tome da se ne vidi smisao mog postojanja, na primjer, mog postojanja na ovoj planeti. Znači, ljudima bi bilo bolje da mene nema. Znači, to je onaj neki krajnji stadijum. Znate, mislim, to su jako velike teme i teme koje nisu za ovako kratko vreme. Što je rekla Ana, koje ne bih prepustio ljudima, kada se govori o life coachu, koji će reći u takvom stanju nekom čoveku da vizualizuje sebe za 5 godina s punim novčanikom i ne znam kakvim osjećanjima. To može samo da pogorša stvari. O tome govorim. Dakle, terminološka je terminologija u pitanju, onda se krije i neki, moramo da budemo oprezni kada dajemo takve kvalifikacije. Imamo još nekog? Dobar večer. Nadam se da će biti jasno moje pitanje. Imam utisak da nismo svi, da nemamo svi isti doživljaj praznika. Primećujem da su neki ljudi potpuno ravnodušni što se tiče nove godine. Neki su u hajpu. Zanima me vaše mišljenje o toj paraleli, pošto mnogi ljudi iz mog okruženja su, na primjer, za ovu godinu rekli, ma, samo ću da prespavam 0-0, dok su neki, ovo potpuno suprotno, slavim do 5 ujutru, trošim i tako dalje. Zanima me vaše mišljenje. Pa, znate, sve je individualno i sve je okej. Okay. I svako od nas ima pravo i da prespava novu godinu, a isto tako i može i da se veseli celu noć. Samo ako to nije na silu. Znate, ako mi istinski želimo da provedemo celu noć negde i sutradan da završimo u urgentnom centru ili na VMA na ispiranju želuca, ok, mislim, što se mene tiče, niste ugrozili nikog drugog osim sebe. Ali isto tako sasvim ok i preležati u krevetu, pokriti se preko glave, zato što nam je preko glave 2023. godine. Znači, preko glave nam je svega onoga što se ružno desilo. I sada, i kada kažu neće biti vatrometa, mi ipak doživimo, mi koji živimo u centru grada, ja sam se šokirala i kažem, šta ovo lupa odjednom, mnogo je jako, ovo nije neki komšijski. I pogledam kroz prozor, pošto živim u potkrovlju, i jednom shvatim da tamo u daljini, negde na Savi, nešto puca. I to malo više, mislim, čak i mačak. Samo bih se nadovezati na ovu tvoju priču, Ana. Ima jedna opasnost ovde. Dakle, nema pravila. Sve je ovo u redu što ste rekli. Imali smo jedan razgovor ovakav o funkcionalnoj depresiji. Ono što može da bude jako opasno jeste da se vi trudite da budete hiperveseli, kako ste rekli, u hajpu, a da se osjećate da bi najradije sedeli, bili kod kuće i prespavali, i vi onda pravite fasadu i trošite još dodatne psihološke resurse da bi sve s polja izgledalo happy, a i to onda može da bude još gore, i to onda još brže, i onda prosto
trošite i plin i benzin ovaj, da bi funkcionisali i vrlo ćete brzo ovaj, se istrošiti, još brže nego da ste lepo ostali kod kuće i kao rekli ove godine ne želim ništa. Tako da ne treba da glumite, to je ono što je rekao Milan, treba da budem ono što jesam i da ne glumim veselje ako mi nije do toga, mislim. Imamo ovde još neki komentar, izvolite. Sofija Vukajlović, novinska agencija Fonet. Volela, svi smo imali tu neku situaciju da čujemo da je neko u depresiji, da se nekome požalio i da je rekao moja tetka ima recept za taj antidepresiv, popi to 2-3 noći i bit će ti bolje. Volela bih da pošaljemo neku poruku o opasnosti uzimanja terapije antidepresiva na svoju ruku. Evo, hvala vam, evo, Ana. Ja sam već upalila mikrofon. Da, volim. To što je nekome neki lek pomogao, to ne znači da će pomoći nekome drugom. Antidepresivi, anksiolitici, apsolutno ništa bez lekarskog recepta. Psihoterapeuti u privatnoj praksi, svi mi sarađujemo sa psihijatrima i sa psihijatrijskim ustanovama i u privatnoj praksi. Znači, mi čim vidimo da je potrebno, da je možda posumnjamo da je potrebno, znači kada uradimo, prosto kada dođemo do neke svoje dijagnoze i vidimo da je potrebna pomoć lekova, jer neki put, to moram da naglasim, da bi moglo da se radi sa klijentom, to je ono što često klijenti ne znaju i odbijaju. Oni dođu i misle da će im biti bolje samo od psihoterapije, znači to kad je depresija u pitanju. Vi ne možete sa depresivnim klijentom, klinički depresivnim klijentom, vi ne možete da radite psihoterapiju. Za psihoterapiju je potrebno da on prvo dobije farmakoterapiju, da bi mogao uopšte da pristupi svojim osjećanjima, jer sve je toliko teško i tamno i crno i toliko je na dnu da vi ne možete da razgarnete tu tamu i da pokažete da postoji taj neki beacon of light, znači da postoji taj neki tračak svetla negde. Tako da, apsolutno, bilo kakvo uzimanje lekova na svoju ruku može dovesti potpuno do kontraefekta. Mislim, evo, potpuno jedan banalan primer. Ja sam razgovarala koji nema veze, znači, sa ljudima, ima veze, evo, sa mačkom, mojim mačorom koji ima 15,5 godina. On mrzi automobile, ne može da ih podnese. Odrastao je u dvorištu, odrastao je sa psom, ponaša se kao pas i više pas nego mačka. I terapeutski je mačak i on sad zna sa klijentima koje... Imao je krizu identiteta, ali on ne zna, on mačke, ne ferma mačke, psi su njegovo društvo i druži se samo sa psima. I sa klijentima, to je onako, kao ja sam nužno zlo, ja sam sluga. Ele, ja sam pitala veterinarku, sam pitala, pošto treba sad da ga vodim na neku intervenciju i kažem, slušaj, ja ne mogu da izdržim ovaj više njegov stres, on je posle toga mesec dana, nije svoj. Šta da mu dam za smirenje? Ona je rekla, apsolutno ništa, zato što kod mačaka, ono što nisam da bih znala uopšte, za razliku od pasa, kod mačaka ti lekovi za životinje, za smirenje mogu da proizvedu potpuno suprotan efekat, znači jednu hiperaktivnost u stvari, a meni treba nešto da ga smiri. Znači, potpuno fiziologija je drugačija. Tako da, mislim, to je mačka, dobro, to je druga vrsta, ali sad isto tako i kod ljudi. Ono što je delovalo komšinici Milici... Ali ako ona cepne od kutije lekova, čašak, gde piše kako se zove lek, onda je to sasvim druga priča. A misliš to je okej? Da, to je okej, skroz. Da, onda sam sasvim uvijek. Ne, tada se zakaže se na Institutu za mentalno zdravlje. I da dođe komšinica. Ne dođe komšinica, pa mislim, može sa tim papirićem da ode kod psihijatra. Komšinica može da ima terapeutsko dejstvo ako sedete i pijete kafu, ali nikako da vam cepka čaša kod leka i da vam daje. Milan, izvoli, i ti si... Apropo, da se nadovežem na ovo pitanje, zapravo ja mislim, moj utisak je da, imam nekoliko primara čak iz svoje okoline, da se olako sad pa prepisuju anksiolitici od strane stručnih lica. E sada,
to je sad malo tema, verovatno, na nekom širem nivou, pogotovo unutar vaše branše, ali to nije sad samo nešto što se dešava u Srbiji. Ja sam čitao i neki tekst koji sad, ja mislim, da uzima Britaniju ili Nemačku, sad nemojte me držati za reč, isto to, povećanje korišćenje anksiolitika i antidepresiva koje nije utemeljeno zaista u stanju, nego prosto olako rešavanje stvari. Jer ja sad, logično, ako uzimate anksiolitik ili antidepresiva, ok, ako je to neophodno za tretiranje nečega, ali svi ti lekovi, oni utiču na neke druge stvari. Te ja zapravo mislim da je jako bitno, i to isto ima ono što sam rekao, da moramo sad jako pažljivi da budemo o mentalnom zdravlju kad govorimo, zato što olako se pripisuje. Ja imam u svom okruženju dvoje ljudi koji nisu bili za anksiolitike i onda su im drugi terapeuti zapravo više, prvo se bavili da saniraju štetu, jer su uzimali, ne znam, 2-3 godine, a faktičkog pomeranja u napretku nije bilo, da bi sanirali štetu toga, pa da bi onda ceo proces skidanja sa anksiolitika, jer to jako su adiktivni i tako dalje i tako dalje, pa tek onda u rad, zapravo rad. Tako da mislim da je jako potpuno tačno, hvala pričati, na, da, hvala ovom, na ovom šlagurtu, apsolutno. Dakle, to je individualna primjena, mešanje, brkanje, anksioznosti, depresije, potpuno su različiti lekovi. Doktor Latas, koji nam je bio gost u jednoj od ovih večeri, nam je objašnjavao, on je čovjek ekspert za ta anksiozna stanja, rekao da upravo to lečenje adikcije na anksiolitike je strašno i traje godinama. Da, a ne, sada se Xanax uzima kao nešto kao kad ne možeš, tako da spavaš. Je. Mislim, to je mnogo opasno. Naši lekari prosto daju te lekove, opasno. Oni koji imaju visok pritisak, oni koji imaju šećer, oni kao dodatni lek za umirenje kod nekih stanja fizioloških ono promena i lečenja ili hroničnih stanja, tako da upravo ste i zaista se olako prepisuju, to je kao i antibiotici, apsolutno na vrlo sličan način. Da, manje šta je. Ima jedna stvar samo ako mogu da kažem. Opet, to je zeitgeist ili duh vremena u kome živimo. Dođe klijent i traži brzo rešenje. I terapeut mu kaže, ok, ali nama treba najmanje 3 meseca da mi uopšte uspostavimo kontakt, poverenja, terapijski odnos i bla bla i sve već kako to ide. Radit ćemo otprilike koji su ciljevi vaši na terapiji. On kaže, ne, ali ja hoću da ovo meni sutra prođe. I on će otići od tog terapeuta koji je hteo, znači, da radi sa, znači da rade. Ali psihoterapija, otići na psihoterapiju nije otići na piknik. Mislim, to je jedan vrlo naporan i težak i bolan rad na sebi. I onda se pribegava lakom rešenju, brzom rešenju, a to je daj mi šarenu pilulu za lilule i super mi je. Da, i nekako volao bih da se nadoveže pogled, recimo, vi kad odete u dom zdravlja, u domu zdravlja imate i jednog psihologa. I onda sa te strane, znači, vi imate dostupnost možda više psihijatara koji bi vas pregledali, a ukoliko imate neke smetnje, znači, koje su, recimo, samo psihološke prirode, u smislu izazovi sa kojima biste možda privremeno se nosili i onda prošli kroz to uz neku psihološku podršku, vi nemate gde nekako državno da nađete to. Sad, pod pretpostavkom da osoba ima za psihoterapeuta, da ima u svom gradu, da je dostupan, da je u smislu da može da plati, onda sa te strane ta osoba nekako i može sebi da obezbedi možda i pravi tretman koji neće uključivati, ukoliko to nije potrebno, medikamentoznu terapiju. Međutim, stvarno, ako mi pogledamo što zdravstvene ustanove, a što ustanove socijalne zaštite, one, znači, čak i one najvećih kapaciteta imaju jednog ili dva psihologa. A kamoli da pričamo o državnoj psihoterapiji, to je sprovođenju psihoterapije u državnim ustanovama. Tako da neću, je to aspekt. Neću da, imat ćemo lepih vesti na tom planu. Ove godine ćemo se baviti time, priprema i nacionalnih planova i strategija. Ne postoji neki nagoveštaj da bi to moglo da se promeni upravo u domovima zdravlja. Dobili sam neke lepe vesti na tu temu. Po tebe gledam, Suzana, sve u redu. I evo, prestajemo, istraće nas odavde. Iva, Milane, Ana, mnogo vam hvala što ste bili noć. Odužila se ova kafa. Ja nisam kriv. Hvala vam što ste bili tu, što ste
govorili iskreno o ovoj temi. Hvala vama što ste večeras bili sa nama. Sledeća kafa, verovali ili ne, 14. februara, pa ko to zove dan zaljubljenih, ko drugačije. Potpuno mi je jasno šta će biti tema, tako da, iz depresije u zaljubljivanje. Šta bolje. Hvala još jednom.